Slušaj, ako pričamo iskreno, rezultatski na terenu i samim igrama smo zaslužili ligu. Da smo zaslužili da igramo Evropu, a ne za opstanak, i to smo zaslužili. Ali neke stvari jesu po propisima i to treba gledati tako. Mi ne žao što i prošle i ove godine smo igrali pod strahovitim pritiskom. Ni prošle godine nismo izašli u Evropu, a trebali smo opet zbog stvari, odnosno loših stvari koje su rađene u klubu, su trpjeli ovi momci, to je jasno kao dan. Ali moram reći da prvo bih njima čestitao što su istrpjeli za godinu i po dana neke stvari koje nisu bile uopšte normalne, da ne potrebim neku težu reč. Praktično sam im zahvalan uopšte što su dolazili na trening, jer mogli su, pored cele situacije i nemaštine i loših odnosa u samom klubu i praktično nemanja nikoga od uprave u klubu, oni su izrazili jednu veliku i pokazali jednu veliku lojalnost i privrženost da pošteno rade svoj posao. Znači, 7 treninga u nedelju dana su dolazili, snalazili se kako su znali i umeli, i zbog toga mi je puno srce što sam bio sa ovim momcima i učio ih nekim stvarima. Drugi deo lige, ne znam šta bih rekao osim haotičan, nenormalan, čudan, šta se sve izdešavalo, u principu šta se sve radilo da mi ne bi postojali u prvenstvu sledeće godine. Ali kao i mnogo puta, i sreća i ovaj gore nas je pogledao da uopšte dođemo u situaciju da odlučujemo zadnju utakmicu. Čestitao bih PKB-u, ovi momci danas su izašli bez 3 glavna igrača. Momci koji su bili na terenu su odigrali pošteno. Ne znam šta bih drugo rekao, sem da sam i srećan i razočaran nekim stvarima koje sam video u našoj ligi posle toliko godina igranja u inostranstvu, i neke stvari se nikad neće ni promeniti. Jer očigledno neke stvari da se unapred moraju znati, da se neke stvari unapred moraju dogovarati. Ja ne pripadam ni jednom tom, ajde da kažem, ni klanu, ni mutljavinama, jer sam svoju karijeru 20 godina gradio na najpošteniji mogući način. Žao mi je uopšte što sam se vratio u Srbiju. Želeo sam dobro u Zvezdi, nisam zato što moram da budem, nego zato što taj klub volim, i u tom klubu sam i napravio ime. I hteo sam da pomognem tim momcima koji, ako Bog da, će ići vrlo brzo u inostranstvo, da znaju šta ih čeka i da gledaju, da poštuju protivnika, da bi bili poštovani, da tako gledaju na stvari. Očigledno neke stvari ovde su dugi niz godina i opstaju uopšte takve kao takve, i to jednostavno ne može se promeniti, ali ne bih da dužim više. Jednostavno sam presrećan i zaslužili smo opstanak.